Ćao ljudi, u današnjem videu govorimo o tajnim društvima. U savremenom dobu imamo situaciju da su mišljenja podeljena što se tiče njihovog postojanja, tako da neki misle da ne postoje, a velika većina da postoje i njihov je uticaj očigledan. Očigledan i veliki. Da. Tako da ćemo u ovom videu posvetiti više pažnje i vremena tom fenomenu, ako tako može da se nazove. Da, ajde da krenemo, fenomen tajnih društava. Šta su tajna društva? Kako bi najbolje mogli da približamo, da krenemo, prosta definicija tajnog društva? Dakle, ta društva okupljaju osobe zajedničkih interesa koji mogu biti motivisani političkim, prosvetiteljskim, mističnim, okultnim, ezoteričnim ciljevima i zajedničko im je takođe to što svi žele da svet promene i dovedu ga na neki stupanj koji oni smatraju da je po njima najbolji, a to je opasna stvar. Onda kada čovek misli da je bolji od drugih, da je najbolji, da je njegova vizija najbolja, taj čovek je već došao u jedan veliki problem. Istorija tajnog društva. Dakle, oni su postali od uvek. Međutim, negde od, da kažemo, 16. 17. veka kreću da se stvaraju tajna društva, da kažemo, učestalije i postaju mnogo moćnija. Istorija je pokazala da se iza gotovo svake revolucije ili, da kažemo, društvenog i političkog sistema upravo kriju članovi tajnog društva. Kao što je, da kažemo, kruna kojim se mnogi ponose, to je Francuska revolucija, na primer. Zatim bolševička revolucija kasnije. Zatim industrijska revolucija koja je, da kažemo, bili i pre toga. Ali eto, Francuska revolucija dođe kao kruna, kao prvo, da kažemo, inicijalno paljenje tog, po njima, novog svetskog poretka. I svi smo videli u što se pretvorila ta revolucija. Dakle, daleko od toga da je to inspirisano nekim dobrim ciljevima, zato što su običnim revolucijama stradali milioni stanovnika, intelektualne elite, gde se trudilo da se stari svet uništi i da se osmisli neki novi. Razumeš, tako su, na primjer, u Francuskoj revoluciji ukinuli kalendar sa 12 meseci, ukinuli dan, nedelju koja je imala 7 dana, razumeš, tad je sad imala 10. Dakle, gledali su da zbace ceo taj stari svet, religiju su zabranili, normalno hrišćanstvo je proterano i sve ostale religije, uvedena je nova religija u tog vrhovnog boga. Sad, dosta se toga u toj Francuskoj revoluciji poklapalo sa tim nekim masonskim težnjama, što nas dovodi do toga koja sve tajna društva danas postoje i koje su najuticajnije. Znaš li ti neko tajno društvo? Pa da, možemo da koje ti padne na pamet? Da, od ovih najpoznatijih, masoni, iluminati, zatim Skull and Bones, na primer. Da, Skull and Bones, templari. To su neki koji su sada, na primer, aktivni, za koje smo mi, da kažemo, je to... Da, većina ljudi čula, sigurno sam da je čula za masoni i iluminati. Jasno. I kojima prepisujemo, da kažemo, vođenje ovoga sveta i sve to sad. U kojoj meri oni to radi, šta izvode, mi zaista to, verujem da malo ljudi na ovom svetu zna koliko je u stvari njihova moć, ali definitivno postoji. Sad, šta je podloga svih tih društava i šta njih, ajde da kažemo, tera ili motiviše da rade? Navodno, naći ćete u mnogim novinama. Eto, uđete sad, na primjer, masoni u Srbiji. Izaći će vam, ne znam, B92, neki, ne znam, portal, blog ili Blic, ne znam, ekskluzivno izveštavamo iz masonskog hrama, neki tamo njihov majstor nešto pokazuje i oni se predstavljaju kao totalno cool osobe, znaš, mir u svetu, nema gladi, gledamo da stvorimo neki novi, lepši svet, sve to lepo. Međutim, šta pokazuju istorijske činjenice? Da se oni nalaze, kao što sam malo pre rekao, bukvalno iza svakog događaja većeg u istoriji, a posledice tog događaja su bile strašne. Dakle, strašne i po nas Srbe, tačno se zna da se i pred Prvi svetski rat i pred Drugi svetski rat, čak i pred Prvi srpski ustanak, da su se u Beogradu okupljali masoni, ali da sa tih sastanaka nije ostao ni jedan pisani trag. To su skretali neki naši istoričari
skretali pažnju na to. Tako da, kao što je rečeno, po delima njihovim poznaćete ih, a dele im uopšte ne mirišu. Dakle, imaju jednu foru koju predstavljaju javnosti, a ovamo u pozadini rade nešto i ne zovu se za džabe tajna društva. Razumeš? Da sve znamo šta se tamo radi. Da. Udruženje Lobanje i Kosti. To tajno društvo je obavijeno velo misterije. Gotovo ništa se o njemu ne zna, ali eto, na primjer, George Bush je na jednoj televiziji, ajde da kažemo, ćutke potvrdio da je jedan od tih članova tog tajnog društva. I što je zanimljivo, oni ispod svog naziva, pazite, tajno društvo koje se zove Lobanje i Kosti, onako baš ne uliva neku sigurnost, ispod tog svog, da kažemo, znaka Lobanje i Kosti stoji broj 322. Mnogi su se trudili da odgonetnu značenje tog broja, ali niko sa sigurnošću ne zna, dok se jedna pretpostavka onako prilično lepo uvukla u, da kažemo, naše mišljenje, a to je da se radi o 3. glavi 1. knjige Mojsijeve, 22. stih, koji kaže: "I reče Gospod Bog, eto, čovek posta kao jedan od nas." I tako dalje. Dakle, da oni sebe, u svojoj, da kažemo, svoj sili i gordosti, poistovećuju sa Bogom ili bogovima. Što, hajde da kažemo, može da pije vodu. Pa dobro, brate, kad sve to uzmemo u obzir, zbog čega onda postoji toliko društava i zbog čega zašto se sami oni između sebe kose? Ideološki. Da, a svi žele da... Da, i imaju kao neki, da kažemo, slične ciljeva, ideologije im se kose. Pa gledaj ovako, to je upravo to stanje palog čoveka u kojem smo svi mi, a to je gordost. Dakle, i sam njihov šef i njihov otac, koji, ajde, slobodno može da se kaže da je đavo, i sam on se na latinskom često naziva diabolos, ili što bi rekli, na primjer, ovi sa španskog govornog područja, diavolo, što znači đavo. To znači onaj sa dve volje, dakle, ajde ne kažemo šizofrenik. Znači, oni su toliko podvojeni u sebi zbog gordosti koju imaju da nikad neće da se slože ni po čemu i zato njihova dela ne mogu da traju. Njihova volja ne može da bude trajna i, da kažemo, konačna, jer će sami sebi da osporavaju zbog te gordosti i koškaju se zato što imaju različite načine i puteve dolaska do tog cilja. Tako da, iako oni teže jednoj stvari, a to je apsolutna kontrola čovečanstva, što sada definitivno se pokazalo da se ide ka tome, jasno je o čemu se radi. Dakle, isključivo zbog, da kažemo, gordosti. Da, možemo reći da je tu razlika u pristupima, kako prilaze u pristupima, jasno, u pristupima zavisti, u načinu dolaženja do cilja, uglavnom. To. Što ne znači da kada bude došao glavni baja kojeg oni svi čekaju, da se neće svi oko njega skupiti. Tako da, to je to. Znamo koja je jedina i prava istina i koji je jedini pravi put i sve u suštini što se ne poklapa sa tim putem, znamo da je laž i obmana. A jedini, eto, sam je rekao to, ja sam put, istini i život. Znaćete o kome pričamo. Dakle, sve što se sa njegovim pravcem ne slaže, jasno je kuda vodi. Sve što oni pričaju i zastupaju je jedno, ali dela pokazuju sasvim drugo. Pravac u kome se kreće svet. A koji kreiraju i čije kormilo drže ljudi iz tih tajnih društava, jasno pokazuju da idemo u sunovrat, u formiranje čoveka ne po Božijem obličju, ne slobodnog čoveka, već čoveka koji je čista numeracija. Čovjeka koji je sveden na status predmeta, ako tako mogu da se izraži. Tako da, to bi bilo to za današnji video. Zahvalili bi se svima koji su podržali rad našeg kanala. Predlažite u komentarima šta bi voljeli dalje da snimemo, da li nešto što se tiče istorije, da li nešto što se tiče nauke, misticizma, misterije i tako dalje.
Još jednom hvala što ste gledali video. Ako vam se video svideo, podelite ga sa drugima. Ne zaboravite da lajkujete video i da zapratite kanal. Ćao!